Jubilej osnovne škole Dimitrije Tucović obeležen je različitim aktivnostima u školama na Zlatiboru i u Čanici. A 13. maja na dan rođenja Dimitrija Tucovića održana je priredba u Domu kulture u Čajci. Naš gostiljac poginuo je 20. novembra 1914. godine u Kolubarskoj bici u Prvom svjetskom ratu. Završio je pravni fakultet u Beogradu. Bio istaknuti vođa i teoretičar socijalističkog pokreta u Srbiji. Bio je pokretač i urednik radničkih novina i borbe. Sarađivao je u stranim časopisima, pisao je novinske članke, knjige i prevode. Nadimak mu je bio Mit. 2016. godine je 6. put sahranjen. Učenici nižih razreda spremili su nekoliko recitacija, čiji su zajednički motivi odrastanje, sukob među generacijama, mašta, zaljubljivanje. Dok neko pije, ja pijućkam, dok neko grize, ja samo grikam, dok neko glođe, ja samo zločkam, dok neko glode, ja samo bočkam. Dok neko peva, ja samo pevuckam, dok neko drema, ja dremuckam, dok neko radi, ja raduckam, i tako malo sitno živuckam. Ja sam Milica Božanić i recitovat ću vam pesmicu Čarolija, koju je napisala Marija Rubić. Čarolija, jeste znali da vile postoje, one koje leteće ćilime kroje, koje bacaju čaravni prah, pa letiš visoko, visoko da izbuda. Imaju toliku moć, da ti obasjaju najtamniju noć, da ti nađu svetlo tamo gde je mrak, pa oteraju strepnju i strah. Nema suza i plača u njihovom svetu, od smeha čarobne mreže pletu. Pa kad je na jedno u tebe bače, nema ništa teže nego si splesti s te mreže. Bore se protiv veštica i zlih čarobnjaka, kao prijatelja je, ima princeza svaka. Čarobni štapić koriste samo kad treba, tamo gde zlo i nevolja vreba. Ali morate i ovo da znate, da svi ljudi ovoga sveta shvate. Svako od nas može biti vila, da ima i moć i štapić i krila. Prvi korak je srećan biti, drugi korak srce nek ti. Treći vrata dušu širom otvori, od svog života sam bajku stvori. Četvrti je malo teži, ali budi hrabar i ne beži, pusti da te ljubav stigne, među oblake da te digne, jer samo ono si bila prava. Kad srce više ne vlada glava, pa i sebe i se na svaki strah, kad ljubav na srce, onda kare mi ja tugujem, Dobrica je, nije ona jedina na svijetu. Ja tugujem i šta je tu smiješno, da ljubi se prvo pogrešno. Nije meni što mi duša pati, što ona neće da me shvati. Ja suzama pojem zedne crčke, a nju drugi vuče za povrće. Ja je kitim svećom belom radom, a nju dragam kljuka čokoladom. Ja je pišem sedmice kratke, ona piše Zoranu zadatke. Ja je sanjam među maslačicima, ona se juca s dečacima. Ja je svičem pesme rimovane, ona čita stih i šund romane. Ja je zovem da beremo sveće, ona neće po sokaku šeće. Neće pesme, neće cveće, neće čak ni voće, pa šta ona hoće. Rekao sam Brezi i Topoli, da je ona najlepša u školi. Sad ću reći svakom svijetu, nije ona jedina na svijetu. Još ti mali pa ne shvataš život, kažu meni i mama i tata, niti shvataš jer ti
si tako mali, otkucaj životnoga sata, draga mama, a i tata dragi, ne razmišljam o tome ni malo, dok sam mali meni je sve lepo, i do igre samo mi je stalo, i do igre i do ludovanja, mimo vaših zabrana svih vrsta, uživam kad se slučajno desi, u pekmezu umazani prsti, zato mama, a i tata dragi, pustite me, život je daleko, pa ne stiče onaj ko uživa, mali mudrac ovo vam je rekao. Hvala drugari, učenici viših razreda izvešće predstavu Hip Hop Šajkača. Tekst za ovu predstavu napisao je Srđan Živković. Hoće li deca i roditelji naći zajednički jezik pobjeda? Matematika, matematika, pat, svast, vlast, drast, zene. Ako sine, samo ti uči se. U moje vreme nije bilo toliko škola. Po jedna na 20 sela. Sišla bi ja školu da ima oko da me škole. No, lepo je bilo kraj vasa. Bleje, bleje. Ona te kod svako žensko čeljade udaju i gotu. A lepo je bilo s mojim čovjekom. Matematika, ne, geometrija, rimuje se sa petlje. Može, to je lepo, znači vam. On ima ženu Petriju, a predaje geometriju. Nije loše, idemo da. Marko, sine. Da li ja moram kod osnovnog ljekara ili ti zaista pitati o tugu? O, sveti Vasilije Čotvorcu, znao sam da će pomoći to što sam letos odio u manastir. Da će Bog, pa će moj dete biti odlično. A ne samo ono nošenje pelića što se na svakom roditeljskom natrosi do mene i raste ko kvasor kad se pitaju ocene njegovog obraženka, a ja u zemlju propadam od ovog Boga. Hvala ti i sveti Vasilije i sveti Petru i sveti Nikola. I hvala svim svecima iz Biblije i manje. Jeste tako, ja sam se promenio. Odlučio sam da ustajem u životu. O, hvala ti Bože. Obećavam da će svake nedlje ići u crkvu i moliti se. Zaista je bio red da pokoriš od tebe. I zašto mi nisi rekao da imaš tolke jedinice? Teo sam da doživio redni slom. Pa da sam ti za svaku jedinicu rekao, bio bi 7 redni slomova. Ovako, zdravstveno, dobro prošao. E pa Marko, ti zaista pretereš. Živa rade sine, magaremo je veliko. Ne metaj dete do kuće. Idem ja mama, idem na kapsko, tom će mi da rada. Živa rade sine, magaremo je veliko. Kupi nešto je svoj mat. Ne troši novce više na te glupe cigarete. Ali bre mama, pa znaš da mi je firma propala, nema više. Živa rade sine, magaremo je veliko. Dobro. Sine, sad ću sad kupi tata, jarca tečnoga. Neki hip-hop. Molim! Hip-hop. Ne, ti smo karate, ja ne kupujem stvar za dvojice. Ne! Živo rade sine. Dobro, hip-hop, jao ljudi moji. Bato, vidiš šta kaže Edwin. Kada sam shvatio da želim da budem rep, pirao sam da za to ne moram da idem u školu. Jedino sam želio da rep, jednog dana postavim zbog. I? Da više neću da idem u školu, hoću da bude vreme. Ma jevi, da nećeš možda i drogu da prodaješ. Taman ti je 9 godina. Slabo ovdje našim krajima uspeva reka. Ala baš ako hoće da gaji resno, trebam pomoć. Lepo je to. Slušana, stvarno gledam. Ili piši domaći, ubiće te mama kad dođeš posla, pa ga nisi završio. A ja ću tebe da tužim kod mame i tati. To ništa nisi, samo nešto pevaš. Misliš da sam ja glup, jer sam ja malo, ali nisam glup. Ništa ti ne, ja pišem to. Hajde sada, budu se u svoj slučaj. Neću. Marš. Neću da ti ne pročitaš pesmu. Nije još gotovo. Dobri se da će uvijek da te bude gotovo.
Kako to pesmu pišeš? Nešto što nije za malu decu. E, znam, ti si se zaljubio. Pa zato pišeš pesmu. E, nisam, baš ako hoćeš da znaš, pišem hip-hop pesmu. Biće to veliki hit. Jovan iz mog odeljenja ide u muzičku školu i kući ima sintetizator. Kad završi stihove, ide kod njega i vraća muziku. Biće to veliki hit, a ja ću biti popularan kao Eminem. A hoćete da formirate grupu? Naravno. A ja bih mogao ja da pevam sa mama na grupu. Duša, zna da odgovor ne. Onda ću da kažem mami ikad. Šta radi, da ne učiš? Pa, možda bi mogao da pevaš. Tate će glas. Obećavaš. Ja dušno, Marko, brate, imamo hit, veđenu, je pravi hit, pazi sad. Mene čeka moja draga, neka ide sve do vraga. Mene čeka moja draga, neka ide sve do vraga. Mene čeka moja draga, neka ide sve do vraga. Mene čeka moja draga, neka ide sve do vraga. Mene čeka moja draga, neka ide sve do vraga. Koliki tekst publika neće moći da upamti. Jesi li ti normalno? Hip hop nije samo dum dum dum. Mora postoji dobra priča. Oh, ne, mala Maša, velika rođe. Ćao, drugar. Čujem planu petu. Maša se niko nije sečio. Imam veliki. Moj dede je bio roker, pevao je ko Joe Cocker. Imao je ludi friz, baš je bio šiz. Nosio ga novi talas, gube stonci Elvis Prisli. Rock'n'roll je zakon bio, on je danas isto misli. Niko nema boljeg dedu, samo baka još da shvati. Pričamo o balovima, Razišla me mlati. Idemo u disko teta, da se vraći staroj slavi. A uz tehno i rap zvuke, pričaš ti na DJ pravi. Aha, nije to lošo, lepo si ti to uradila, ali mi pravimo pravi hip-hop band. Vreme rockera je prošlo, shvataš, understand, pa imaš, šta piše. Upravo završam stihove za naš novi hit. Dajte mi još 5 minuta samoće i bit će gotovo. A vi za to vreme idite kod dioce u garažu i spremite se za probu. Okej? Okay? Onda ti gledam, prihvaćim. Ali žala sam se nabit sve. Samo zato prihvaćam. Idemo. I ja nisam čuo odgovor. Odgovor? Kakav sad odgovor? Marko, ne pravi se blestan. Da li pevam sa vama u grupi ili ne? Ili će mama i tata saznat? Šta radi? Da ne uči. A pevat ćeš kod tem čuti. Ja sam govorio da je to za devojčice, ali evo, da hvala se babi što sam ti kupio. Šta je to? Pa kruva kop. Sam kruv koji se zove kruva kop. To nije hip hop. Znao sam. Pa znao sam to, nije hip hop. Ali ovo, sigurno je. Kipi, kipi, kipi. Da, da, to je obična mijača. Pa sine, nije valja da si ovo želeo. Da, da, ovo su ovako čarape. Ja sam nek tebe sa hip-hop muzikom. Mislio sam da znaš da je hip-hop muzika. Hip-hop je muzika, stvarno. Pa da, tata. Jaruel, Pak, Eminem, LL Cool. Hvata. A, jel to ona muzika što ide samo dum dum dok ti ne probije uši, onda neki ti prečite brzo brzo da ga razumeš. Pa, može i tako sve shvatiti. E, današnja omladna, pa gdje je nestala malodičnost u pesmi? Bora čorba, ostani đubre do kraja, pa Đole u razdjak te ljubi. Tata, Marko, pravi grupu. Molim, kakvu grupu? Hip hop grupu sa Jovanom iz odeljenja. Hoće da bude zvezda. Jao, majko mila, ja mislio o oruči. Ma znao sam da mu neće pomoći ni Sveti Vasilije. Opet će na roditeljkom onaj nosnja Perić, da se ceri kad se pitaju ocene njegovog Raženka, a ja od zemlju propadam od ovoga. A slušaj sin, sin ću ja kaj ispati kad dupe da ti strane taj pat pa kopu. Živarele sine, magare moj veliko, ne budale sad. Da te u životu bilo što zanimalo, ne bi se vukao po komšiluku i spio kafe. I obilazio biro za zapošljavanje.
nego setuj po mostom deti. Ali bre, mama. Živo rade, zažal ćeš što detetove snove nis pomogao. Zažal ćeš što si bio samo strog otac, a ne i deto to prijatelj. Op, mama, možda si pravo. Dobro, sin, eli si ko pet. Napiš tu pesmu u tom dum dum ritmu, pa ubaci u tekstu na roka ne znam, bez pažnja, kao što pričaj ko se iša u kašna. To će donijeti slavu. Ćale, ja pišem pravu hip-hop. Kevin, ako se pomesiš, uradi sam. I hoću. Voliš? Podat ću tu hip-hop pesmu i komponovat ću 100 puta lepšu muziku od vas mladi. Kuku meni, šta radiš ova krizna vremena, a baš na mog sina, kuku jao. Da, dobro ste čuli, nisam ovu. Komšija Milorad i ja napravit ćemo tu pesmu. Biće to svetski hit. I ako te dobro razumem, igraš na dvoboj. Na muški dvoboj. E pa, okej, matori, da ja sad u ovom prostoru, matko. Alo, Milorade, ti si? Jer još čuvaš one smešne stihove tvog prijatelja Lase? Ma, mislim, nije važno. Važno je. Slušaj, ti i ja snimamo hip-hop pesmu. Ma, brate, nisam lud. Možda bi mogli dobro ovu da zaradimo na tome. Pa šta hoćeš, da se vratim svoju propalnu firmu? Stavljaj kapu, sipaj, ti su stiže na dogovor. Hajde. Baba, stano, ustaj, ideš ti. Ja kad pejim nešto, to mora bude originalno do daske. Uf, s tobom živo rade, ti stvarno odlepio. Ustaj, more, hajde, sad služi podruku tvojom cilju. Ćao, Joco, je crvenice, ste spremni? Dobar dan, teka Milorade. Ćao, mali komšio, radit ćemo se. Komšija, predstavi nas. Nema šta da se predstavimo, predstavit ćemo se kvalitetnom muzikom. Mi smo orkestar Hip Hop Šajka. Kako mi to nazi? Vrlo moderno, vi se zovete? Mi, mi smo grupa na tamo, mi se ostane. Baš vam odgovara. Budi, tako redi. Vi ste, nađi, nastupajte prvi. Ha, okej, okay. Ovo je priča o jednom čovjeku, čovjek. Razmišljao sam u drugom najmanje o lovi. Ljudi li mu radna mesta odličaju od Kanade, nikad nije bio svom samo proste zarad. U školi je bio primjer samo takav, nikad nije bio roker, nisi hip i vlaka. Znojio je od stolcu on guzi svoju, pa je golu ženu prvi put video Playboy. Na faksu je desetkama postavljao sebe, je zaljubljen ku šestare, manjire i zove. Kako li je tako ja na njih pronašao sebi, to ne zna niko, to je pravo čudo psihijatrija. Žena moja Petrija. Prava ljubav, ipak geometrija. Geometrija. A sad vi! Kad moj deda poče da psuje, to je da se zapisuje. Njega baba poče da tuče i za brke da ga vuče. Kad moj deda poče da psuje, to je da se zapisuje. Njega baba hoće da tuče i za brke da ga vuče. Ja sam ovo režirao i ne dozvoljavam da pred kraj zabrljate. Sebe, oni su prvi. Tišina, ovdje ja komandujem. Pusti ovi matorcima, nek se izludu i još jednom bežite kuću. Kad moj deda poče da psuje,
to je da se zapisuje. Njega baba hoće da tuče i za brke da ga vuče. Kad moj deda poče da psuje, to je da se zapisuje. Njega baba hoće da tuče i za brke da ga vuče. Volimo i čuvamo našu narodnu tradiciju. Učenice su Zlatibora i Čajtine pevaće izborne narodne pesme. Sila je dubok zanak sa Kosova rada, pa se svome milom dragom u naručju ja, a da, pa se svome milom dragom u naručju ja, a da. Hej, dragi, dragi, Božurove sadi, ja ću vodu, a ti kore nek izniknu mla. Adi, ja ću vodu, a ti kore nek izniknu mla. Adi. Vidiš, dragi, širom polja Božurova nema. Samo kamen ljuto trnje pod oblakom dre. Ema, samo kamen ljuto trnje pod oblakom dre. Ema. Hej, dragi, dragi, Božurove sadi, ja ću vodu, a ti kore nek izniknu mla. Adi, ja ću vodu, a ti kore nek izniknu mla. Adi. Da procveta ravno polje oko manastira i da pastir ispod grda u frulu zasvira, i da pastir ispod brda u frulu zasvira. Hej, dragi, dragi, Božurove sadi, ja ću vodu, a ti kore nek izniknu mla. Adi, ja ću vodu, a ti kore nek izniknu mla. Adi. Za svojanko pod Jablanom, mile moje drage, lepe moje crne oči, pogledajte na me. Lepe moje crne oči, pogledajte na me. Pod Jablanom zlatnom granom, mile moje drage, lepe moje crne oči, pogledajte na me. Lepe moje crne oči, pogledajte na me. Ja zlatnu granu, mile moje drage, lepe moje crne oči, pogledajte na me. Lepe moje crne oči, pogledajte na me. Žubor voda žuborila, džan umre, džan umre. Žuborom je nadvisila, oh lele. Sretnu pesmu, dva slavuja, dva slavuja, dva bumbula, dva bumbula, dva zumbula.
nek se orio hlele. Bez nje nema mladovanja, mladovanja, milovanja, milovanja, radovanja. Bez nje nema mladovanja, mladovanja, milovanja, milovanja, radovanja. A sad zaigrajmo. Koreografiju je spremila nastavnica Slađana Kuzeljević. Thank you.
Bilo nam je zadovoljstvo da recitujemo, igramo, pevamo i glumimo za vas. Pozivam našu direktorku, gospođu Milku Vasiljević, da vam se obraća. Šta reći, uživali ste, kao i ja. Hvala vam, deco. Hvala kolege, ovo je bilo stvarno sjajno. Nisam ni sumnjala da ćete nam prirediti ovako lepu dobrodošlicu. Dakle, okupili smo se danas ovdje povodom proslave 130 godina rada škole, a čula sam od ovdje sugrađana, odnosno od mojih kolega, da ćemo za 2 godine, da ako Bog da da doživim ja i svi zajedno, da proslavimo 100 godina rada škole u Jablanici. I onda da se spremamo za taj jubilej i naravno bit će više zvanica i znam da gotovo sam sigurna da će to biti sjajan program. Ja sam oduševljena kako ste nas dočekali, kakav ste program priredili i ono što moram da naglasim da se seoska sredina zaista odlikuje jednom divnim ambijentom, da vi ćete, draga moja deca, otići sigurno negdje dalje da se školujete što treba, ali ne zaboravite nikad gdje su vam koreni i ono što vam ja predlažem, vratite se svom mestu, opštini, svojoj mesnoj zajednici, jer moje je mišljenje, a daleko sam ubeđena u to da danas jedino zdravog života ima na selu. Ja sam poreklom sa sela i prošla sam i veće gradove i dakle imam i veliko životno iskustvo i stojim iza ovog što kažem. Jedini zdrav život je danas na selu. Ja sam još jednom da ponovim oduševljena, jedino mi je žao što nas je relativno malo, 23-24 učenika koliko ima ovdje, ali sam ponosna na vas što ste priredili. Svi ste učestvovali u programu i priredili sjajan program i zabavili smo se svi zajedno.